Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, danas u gostima imam pravog džina. Planina koja hoda. Može i tako, nego da te predstavim slušocima. Ljudi, velika mi je čast što mi je u gostima danas najbolji srpski bacač kugle, Ašmir Kolašinac. Dobro mi došao. Zaista vam hvala što ste izvolili vreme da razgovaramo. Nema na čemu, nego da kažem slušalcima da si mi donao kuglu koju si bacao na evropskom prvenstvu. Ako baciš 7 metara, dobit ćeš na poklon nešto od mene. Pa nema šanse. Ova kugla je teža od mene. Nego reci mi, šta ti sve pojedeš za jedan dan? Da jedem mogu da jedem kako hoću, tako da. Šta god hoću, koliko hoću. Stvarno? A je li jedeš to od kiše? Pa dobro, izbjegavam neke stvari. Eto, ti pošto, kako si već spomenuo, slatkiše moram da izbjegavam. Znači, ona torta koju smo spremili za tebe će ostati meni. Pa super! Ali ne brini, ja ću tebe odmah posle emisije da izvedem na piće. Asmire, šta ti je? Što si se odjednom namreštio? Znači, nema izlazaka, nema ništa. Znači, samo trening, spavanje i jelo. Svašta. Pa nije ni čudo onda što nemaš devojku. Znači, to meni savršeno odgovara. Ali to je zaista tako. Joj, Asmire, ne pričaj tako. Pa nikada nećeš naći devojku. Bolje da mi završavamo sa emisijom. Ja sam vam zahvalan na tome i uvek ću vam biti na raspolaganju. Važi, važi, zvaću te ja opet. A sada moram da idem. Ćao svima! Si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju. Za specijalan obrok vama treba tigan dubok. Predlažemo Tefal Vok. A za ručak običan Tefal tigan klasičan. I svi će reći baš si magičan. 40% popusta od sada i u praksi. Daruju ti samo Tefal i Maxi. Tefal Tiganji, Made in France. Akcija u svim Maxi prodavnicama.